to je Mija, pa mislim Jovana, da li je ovo... Prekratko? Da. Pa znaš šta sad za mene, Minić nikad nije prekratak, ali... E, vidi, u novinama čitaš, više sam pročitala o mini suknji i o mojim nogama. Pa šta što nosim mini suknju? Mini suknja zabranjena u 21. veku. U Iranu. Da. Zašto mislite uopšte da izaziva toliku kontroverzu da ste vi u miniću ili niste, a znamo svi da ste i na RTS-u umeli da se obučete za takve ljude, možda je to problem. Na RTS-u, kad ste na RTS-u nosili miniće, šta li sad radim? Dakle, ja kad sam počela da radim jutarnji program na RTS-u, ja sam tad nosila mini suknju, zato što ja negde smatram da to nema ništa vulgarno u miniću. I, dakle, ta mini suknja, ako je prati adekvatna garderoba u gornjem delu, ne izgleda uopšte ni vulgarno ni provokativno, ali meni, možda nekom izgleda. Ali, s obzirom da sam ja u pitanju, ja se i oblačim kako ja mislim da treba. Tako da, dobro, mislim, nije to loše. Da, zato što sam mislila kad sam bila mlađa, da posle 30. neću nositi miniće. Kao, ajde sad da nosim, zato sam ih nosila, da i sad nosim do 30. gde ću posle 30. da nosim miniće, sramota, matora žena. E, a kako se menja vreme s godinama, tako da, ako je to čitano, nek se čita, bolje to nego nešto drugo.